preduzeće, mislim da Pixies, oni rade to, imaju rok, ja sam razgovarao predno 10 dana sa vlasnikom firme, kaže da će to završiti, rok ide, sve ide. U pitanju su klizišta, znate šta, taj deo puta je bio i miniran, kada, pa se to jednostavno od stresa to razbilo, sad leti zimi, sneg, led, voda ulazi, puca, imali smo stvarno mnogo problema, ne samo sad, nego godinama unazad. Ali to je stvarno jedan lep kanjon i treba stvoriti mogućnost da ljudi dođu sa strane da vide. Mi smo stavili alternativni put preko Mrtvaškog mosta, napravili one propuste i sad to funkcioniše. Ali ovo je prirodna lepota koju nemamo u ovom delu Srbije. Zašto ne pokazati ljudima da i mi kao grad imamo interes za to? I mi ćemo to sve uraditi da to tako i bude.